rien à faire que ça. Da, no tanko, on ima podentač zalakiralo. Digni se podentač gore, preskoči ti van, je. Neće. Može taj nikam više. Sekit, još jednoga mora će on te vadati. Miši, pomajte, ovo je dobar, je pa se. Da, a Mišu. Da, te pukne podentač, pravi. Neće. Sada ga teki proda filmić, tako. Pravo, pravi kes. Ljudskica. Prekrasna je, bate, vidio. To je prva sam, mislim, neka. A? Prva neka veća da ima. Da. Baš je konkretna. Čekaj da par godina bit će one veće koje. Ovo će biti. Ovo je ovaj divni, zato je tako. Ovo je lijepo. Glavo, is! Taj je lijepi, da. Koji? Blesavi. Riba se tu bori ku blesavi. Blesavi su 100 na sat. Tam ne mogu iznedira, ne se lovi, to oni samo plivaju jer u pravu. Brara mu šta. Mali šta. Marcel van den Ende. Evo, vidi ga. Puno baš veći. Ha, 5-6 kila. Ima Bobi to. Dobro, razbija. Pazi, koliko mu prede sad kad je ušao unutra. Aha, a dobro, sad je nas... Tiša mu je amur unutra u stranu, kod me stazi. Da, tiša na konta stanu, bilo bi... Te sam lovo. Bravo, Micek. Došao je gospod Coprnjak. Ajde, bravo. Ode. A bude, ušla glava unutra i onda jedno. Čim glava uđe, dobro je. Da, gledaj ovo. Pa ovaj film će biti dulji od 3 minuta, no? Već on nema toliko snage. Baš ga moraš kroz ono izubijati. Preskočio. Ne bude on sad više puno, znači još ovo on dva puta možda lupil. Evo ga, da sad je. Samo gledaj, to je kurac kod ima 1,10 m. Dobre, bravo. Pometač. Bravo, šeš. Bravo. Eto, vidim, bravo. Uf, 10 kila, bok. Ovo je maca, ne? Aj, možda je tako bilo. Po tebe. Dobro. Da li da je ovo? Prekrasno. Samir ti je. Deset kilo ima. E, a ovo je dobro. Bravo. Lijepa. Stari lisac. Mažeš i ti bome, a? Ah, ne baš bog. Dobro je. Ali... Uha, kak je lijep. Bravo, bravo. Kak si mi, Kaj? Evo ide. Bravo, kak je prekrasan. Gledaj jednu fotkicu i ti moja. Bravo. Baš su jaki, da. Bravo. Super. Šaran stari na kilu i pol. Izvijem te fraje. Već, tekinu. Tekinu. Bravo. Bravo. Rak je izašao ispod metača, mm-hmm. Se vidio. Raketa. Sreća pa se dobro piknu. Aj, baš i nije, bog zna kaj. Je pa tako.
bravo. Zanije me... Gotovo! Marta Orešković! Hvala, hvala, hvala! Eto mjesto sa 3735 grama Gora Novosel. Hvala mi je od njega. Isto, Željko Tonković sa 14.000. Ništa, evo, dvije rečenice, ovako, ulovilo se, kako se ulovilo. Dobro. Ja mislim da se čak i dobro ulovilo za prvi puta. Može. Ajmo. Ucite te trkuši. Ja sam ga uk. Mamo, mamo. Daj, digni pehar malo taj da vidimo. Pehar malo gore. Čekaj, ko ima pehar? Pehar.